Darko Lazić je svoj život promenio iz korena kada se oženio svojom dugogodišnjom ljubavlju Katarinom, te sa njom dobio ćerkicu. Naime, bio je poznat kao poročan čovek, ali se sada to sve promenilo. Pevač redovno prima blokatore uz pomoć kojih je regenerisao svoj organizam i potpuno isključio sve poroke iz upotrebe. Ovu informaciju potvrdio je i Lazić. Tačno je, nemam šta da krijem. Prestao sam da koristim sve i krenuo sam od nule. Rešio sam da popravim sve što je davno išlo kao po loju i više se ne vraćam na to. Osjećam se bolje nego ikad, možda najbolje do sad. Kad sam shvatio da imam ozbiljan problem, preduzeo sam mere, primam blokatore i sada sam novi čovek. Svako od nas ima pravo na greške, bitno je da se uvide na vreme i reše. Nije me sramota da o tome pričam javno jer želim da ljudi nauče neke stvari iz mojih grešaka i rado ću svima pomoći u tome. Sada sam kompletna ličnost za svoju porodicu i posao. Pevam kao Slavoj i publika osjeća promenu. Otkrio je Darko. Inače, popularni pevač našao se u iznenađujućoj situaciji kada mu je supruga Katarina Lazić saopštila da je uradila test za trudnoću. Ovaj trenutak koji je snimila i podelila na društvenim mrežama ostavio je Lazića bez teksta. Katarina ga je pitala da li je spreman za nove izazove, iako su nedavno u jednom intervjuu izjavili da ne planiraju proširenje porodice u ovoj godini. Ova vest je dodatno začinila njihov život, jer je pokazala da se život često odvija drugačije od planova koje pravimo. U videu koje je Katarina objavila, ona se šali sa Darkom govoreći: "Imamo problem, jel si spreman?" Reakcija Darka, koji je ostao ćutljiv, dodatno je doprinela atmosferi iznenađenja. U pozadini se čula njegova nova pesma pod nazivom Problem, što je dodatno podiglo tenzije u ovom neobičnom trenutku. Katarina ispod snimka napisala: "Šalim se, a malo se i ne šalim", ostavljajući pratioce u nedoumici da li je ovo zaista novost u trudnoći ili samo marketinški trik za pesmu.